Dobrodošli na Nauka Fit planetu, gdje na horizontu ponovo vidimo našeg plavog giganta, zvijezdu sevjernjaču i beskonačni izvor motivacije, inspiracije i edukacije. Dušana, mi smo se smrzli na ovoj hemisferi, onaj dok si ti slavio rođendan na drugoj strani naše planete. Šta ima, kako si proveo rođendan? Evo, dobro, nije loša. Proveo sam se, odmorio malo prošle nedelje, tako da eto, sad smo spremni za nove poduhvate. Ekstra. Znači, ti si ribe u horoskopu, ili tako? Da, da, tako je. Ok, vodeni znak. Fluid. Da. šta sam te htio pitat? Prva stvar pričao sam to već vjerovatno kad sam čitao tvoje one Q&A-ove. Nešto mi danas ne ide, nije dobar početak. Onaj, rekao sam ti da se ismijem tvom sarkazmu često, onaj, ponekad mislim sarkazam ubaciš. I onda je bilo pitanje ono, šta misliš o školovanju, o edukaciji. I ti si napisao da je savršena, a ja ono gledam, šta savršena? I onda poslije dolazi sarkazam za stvaranje robova, bilo je ono, nešto u tom stilu. Mislim, totalno me začudilo prvi dio odgovora i onda totalno sam se pukao smijet kad sam čuo drugi. I htio sam tvako onako poslije toga pitati u jednom od podcasta šta bi ti promijenio na kraju krajeva u školovanju. Ja sam, na primjer, znaš li za gamifikaciju, jesi čuo ikad za to? Ne. Jesi igrao ikad prije igrice Final Fantasy RPG? Ne, nikad slabo, znači nikad nisam to igrao. Ne. A mislim, nije ni bitno, nego to je stvar je ko što si pričao u prošlom podcastu, ono, da napraviš tu listu i onda da je radiš, kao neke misije, kao da igraš neku igricu. I onda glavna poanta je toga je da u škole se uvede, ukinu se kazne, a da se samo dobre stvari nagrađuju, ako me razumiješ. Da ne bude ono kec, neopravdane, nego da bude, ako hoćeš nešto, da te tu guraju dalje na kraju krajeva. U školi, nije bitno na kraju krajeva. Šta ti misliš, šta bi se još potem moglo promijeniti u edukaciji? I da li si uopšte optimističan? Da ćemo mi doživjeti takvu neku promjenu dok smo živi, da će pa ne, vidi, neke stvari moraš ljudima malo i kroz sarkazam objasniti, zato što je vrlo teško da im pokažeš realno kako stoje stvari. Škola stvarno pravi od ljudi robove koji jednostavno ne znaju da razmišljaju svojom glavom, već treba da rade, znači, za nekog drugog. I kao što sam rekao, nije sad fora da mi menjamo to, ne možemo mi promeniti nikako obrazovni sistem, jer obrazovni sistem ne može biti takav da od tebe pravi automatski nekog uspešnog čoveka, preduzetnika ili čime god želiš da se baviš. Jednostavno, ti moraš sam sebe da izgradiš svoju ličnost u onom smeru u kom zamišljaš da to ide od nekog starta. I upravo, da kažemo, to bi možda mogla da bude neka osnova u školi. Znači, ne da se bubaju neke gluposti na pamet, da se uče pesme na pamet, da se čitaju neke skroz nepotrebne knjige, da se uče previše složene matematičke neke formule i tako dalje. Već jednostavno samo da dete podstakneš na neki način da ume kasnije da usmeri samo sebe, jer ti sve što će ti trebati u životu neće te škola naučiti, šta god radio, znači koliko god i dobru školu da upišeš bilo šta, znači sve što ti treba u životu morat ćeš sam da sedneš, prvo da pronađeš šta će to biti, a onda sam da sedneš i sam sebe da teraš to da učiš. Znači ti pod pritiskom, znači kad te neko tera bilo šta, to ne ide. Znači i to je greška što se mnogo previše nepotrebnih stvari uči i onda ljudi stvaraju, deca stvaraju averziju prema tome automatski. Znači ti kad te neko tera da učiš, znači ti automatski stvaraš u mozgu neću, ne želim, ne treba mi to i tako dalje. Znači učenje je najbolja stvar na svetu, znači čovjek treba da uči svakog dana dok je živ. Bukvalno ono, od prvog do posljednjeg dana da uči, ali eto, škola nam to kvari sa neke strane i vidim kako se deca ponašaju. Znači oni, nemam ja ništa protiv da oni ne uče to, znači ja kao prvo svoje dete kad budem imao, neću da ga teram automatski da uči bilo šta od tih gluposti, ali jednostavno neću moći da mu dozvolim da bude propalica, alkoholičar, narkoman i nešto slično. Znači ima mnogo ispuštene dece tamo koja jednostavno ono, krenu kasnije nekim lošim putem, a isto ne uče ništa, a opet ima dece koja su, da kažemo, dobro vaspitana i imaju neko solidno vaspitanje od roditelja, međutim tamo ih povuku loši ljudi, znači tamo je, to je leglo kompleksa, znači dokazivanja materijalnog od strane ljudi koji su malo imućniji,
da ne pričam sada o drogi i ostalim stvarima jednostavno, ali jako je jako teško sačuvati svoje dete od takvih loših uticaja. Prema tome, roditelji bi pre svega trebali da se bave time, da svoje dete usmere, jer ti sa 12, 13, 14 godina nisi beba, nisi ti mali, ni možda sa 30 gledamo te ljude kao da nisu dovoljno još uvek zreli, međutim to su itekako ljudi koji mogu da donose odluke neke za svoj život relativno zrelo, tako da oni bi već trebali malo da krenu da se trude, da se povezuju sa nekim ljudima, ako već roditelji nisu dovoljno adekvatno obrazovani da ih usmere na pravi način, nego ih teraju da uče i da imaju sve petice, treba da pronađu neke svoje uzore na drugi način. Znači, da li su to onda neki sportisti, muzičari, bilo ko, znači neko uspešan, i da gledaju kako su ti ljudi, znači, prolazili, kako su se borili kroz život, šta su trebali da znaju, da li su zaista trebali da bubaju neke gluposti da bi došli do tog stadijuma gde jesu. I to je to, znači neće tebi ideja doći šta želiš da budeš tačno onako za 20 godina, mislim niko od nas i ne zna ni šta želi da bude tačno, a ovo kamoli tačno kako da mu izgleda život i to. Znači, ali jednostavno neko usmerenje moraš da imaš prema tome, a ako bubaš gluposti, znači u školi, to te samo udaljava, to te znači onako gura nas kroz jednu drugu stranu, pravi od tebe roba koji ne zna da razmišlja, koji ne zna da se nalazi u teškim situacijama, koji ne zna da kontroliše svoje emocije u teškim situacijama, koji ne zna kako da očuva samopouzdanje kada su teške situacije. Da ne pričamo o tome što se ne uči ništa o ishrani, znači ishrana je osnovna stvar, znači koja, znači nutricionizam bi trebalo da bude u prvom razredu osnovne škole, gde bi deca trebalo da uče te neke stvari, jer ti ako ne znaš šta u sebe stavljaš kao gorivo, šta ćeš znati, šta ti vredi posle bilo šta i novac i sve. Ali pričat ćemo posle to ishrani deca i to je bila tema, tako da sada to ne pominjem. Jednostavno ti ako se od starta, recimo sa 12-13 godina, ako ti imaš neku ideju, barem okvirno, šta želiš da budeš, dok oni svi završe srednju školu, faks i sve svoje specijalizacije, sertifikate, ti ćeš da imaš lanac svoj, znači čega god, i zapošljavaćeš te ljude koji će da dolaze sa diplomama i sertifikatima da se nude da tebi budu ovo radnici. Tako da, eto, sve u tom usmeravanju ljudi, usmeravanju mladih ljudi na pravi način. Inače, nemam ja sad nešto protiv škole, onako da kažem, i ja sam grešio tu mnogo i zato sam izvukao to iskustvo odatle i eto, zato imam takve mišljenje sada. Ali definitivno je od industrijskog doba je to, kad je bila trebalo to u klase stavljati, ali sad trenutno ne bi trebalo. Zašto roditelji greše? Jer oni su živjeli, ipak sada nije isto vreme kao što je bilo 70-ih i 80-ih. Tada je možda i značilo, znaš, jer tada si imao tu neku budućnost, ono, ovo, malo jasniju, a sada jednostavno moraš za sve da se boriš svoje sam, ništa ti nije obezbeđeno, nikakva diploma ti nije merilo ni znanja, ni uspeha, ni ničega jednostavno. Moraš, drugo je vreme i zato ne možemo očekivati od roditelja da nas oni usmere. Oni bi hteli, naravno, jedan roditelj ne želi nešto loše svom detetu, ali eto, iz neznanja dolazi to pogrešno. Definitivno, što si rekao, to smo već pričali u prvom podcastu, nutricionizam treba da bude osnova neka da se ljudi nauče. A drugo, bubanje tih nekih podataka, već kad sam ja bio u školi, tada je već to bilo malo besmisleno, a sad je još besmislenije kako ima Google koji ti odgovori na sve. Možda bi trebalo uvesti neke predmete kao kritično razmišljanje, da to je trenutno možda jedan od... Pošto toliko puno smo preplavljeni informacijama i onda treba vidjeti kroz te informacije, treba nekog djeta naučiti kako da kritično razmišlja. Sve što možeš da izguglaš za 5 sekundi automatski nema potrebe da pamtiš u svom mozgu. Znači, više je bitno da znaš gde da tražiš, na koji način, to. Da znaš da razmišljaš, da razmatraš, da analiziraš. To je ono to je pravo znanje, a ne da ti držiš u glavi činjenice. To je tamo zamaranje mozga. Hajmo onda prijeći na ovo kako da roditelji usmjere djecu da, što se tiče hrane. Znači, meni se nekako čini da kad bi ja bio roditelj, da kad bi imao te neke zdrave navike, zdravo se hranio, da će moje dijete nekako mene kopirati, ali vjerovatno to nije tako jednostavno u praksi kako je na papiru zvuči.
Pa da, opet se vraćamo na to da roditelji ne žele ništa loše, naravno, svoji deci, ali iz neznanja im to rade jednostavno. Evo baš jedan primjer koji stvarno često viđam, pošto tako odem do marketa 2-3 puta nedeljno, sigurno možda i više, da nabavljam namirnice, i jako često se desi da su ispred mene neki roditelji sa malom decom i gledam tako šta rade. Znači, evo baš je pre neki dan bio primjer, majka je pazarila nešto, ne znam, i dete tu uzela neku čokoladu. Ono dete ne može da dočeka da dobije čokoladu. Znači, ona majka daje, evo, kucaj, znači daje kasirki kucaj, samo da on može da otvori, da onako halapljivo krene da ždere ona. Znači, to je stvarno nešto bolesno i ona majka se, znači, trudi kao, ona gura kasirki, kao daj, molim te, otkucaj mi ovo samo da znaš da može da otvori da jede. Znači, eto, to je jedan primjer koji mene lično stvarno onako gledam i bukvalno ono izbaci me iz takta, ali jednostavno prećutao sam to, jer naravno ne možeš nikada davati savete nekome ko te nije pitao za savet i ko ne želi da te sluša i ko nije mu, znači, otvoren da te sluša, da mu ti daješ neke predloge, i to bi samo bilo automatski kontraproduktivno. Znači, roditelji možda imaju neku dobru nameru, znači oni misle da će to dete učiniti srećnim ako ga natrpavaju šećerom, jer oni gledaju, znači ono, izvor informacija im je TV, a ti kad ćeš na TV učuti da je čokolada štetna, da je to prepuno šećera, transmasti, da je to loše kasnije za, ne znam, razvoj mozga, što je, mislim, krucijalno za jedno dete, pogotovo 3, 4, 5 godina. Znači, ako to roditelji ne znaju, a naravno neće se to nikad reći na TV-u, jer onda gube ovi proizvođači, mislim, to je jednostavno biznis, marketing, to jednostavno nikada neće biti dozvoljeno, i zato TV treba stvarno da se izbaci iz kuće, ono, kod svih jednostavno. Ja ne imam nikako. Sve to znači, znači to je, cilj je prodati što više tih čokolada, znači keksova, jer to su stvari koje su ukusne, i zato će prodaja da prolazi, i naravno da će se to reklamirati kao nešto dobro na televiziji. Druga stvar, to dete će, znači, toliko psihički da bude navučeno kad je ono sa to što, znači, kuraš sebi u mozak sa 3-4 godine, to jako, jako teško ćeš posle iskoreniti, pogotovo kasnije, recimo, ako u 30-40 rešiš da se menjaš, mislim, moguće je, naravno, ali to će ići jako, jako teško i mnogo će biti naporno psihički ponovo da se vratiš iz toga. I, znači, ljudi stvaraju tu sliku kao šta je život bez krofne, šta je život bez pice, bez palačinke, tako, znači, zamisli sad pre 700 godina, da li su ljudi mogli da razmišljaju na takav način? Ne, to su, znači, samo uverenja koja su usađena i koja, znači, roditelji znači, konstantno usađuju svojoj deci, ali ne znaju jednostavno, eto, iz neznanja, oni misle da im rade dobro, ali ne rade. I da, šta mi se desilo, isto jedan primjer, baš sam skoro imao, jedna majka mi se javila, ima dete, ja mislim, oko 10 godina, tako nešto, i ovo dete, znači poslala mi je slike, dete izgleda ono, znači deformiteti na sve strane, ima ginekomastiju, gojaznost, problemi naravno sa vidom, sa razmišljanjem i tako, koncentracija, fokus, sve otišlo u aut, i naravno ishrana je tu broj jedan, upravo takve neke navike od početka stvarala loše, i kao šta da radimo, ajde kakav pristup možemo da primenimo, ja rekao ajde polako, ne možeš ti njemu sada, ako si ga 10 godina hranila kao svinju, da tako kažemo, ne možeš sada odjednom sve to da mu ukineš i da se on hrani, znači, povrćem, voćem, žitaricama, jajima, sirom i tako dalje. Znači, to jako teško bi njemu to palo psihički, onda i vrlo brzo bi pukao i vratio se na staro i verovatno bi bilo još gore. Opet, sa druge strane, ta ginekomastija bi onda otišla u, znači, još gori stepen, tako da, jednostavno, tu je moralo nešto da se uradi, i ja sam rešio tu da primenimo jedan kombinovani pristup, da napravimo neku izmiksovanu ishranu, da tu bude delom i nekih, da kažemo, nezdravih namirnica, i između ostalog ubacim i whey protein sa ovsenim, sa jagodama, tako nešto stavim, i ona kada je videla whey protein, čoveče, znači kao da sam stavio, ne znam, mađioličar, neke otrove, kao, znači, aha, to je izgradnju mišića. Ne, pazi, ona je kao, ti si hteo, ti hoćeš to za izgradnju mišića njemu da daje, šta će, to su veštački dodaci koji bilderi uzimaju. Znači, užas, samo što meni je ono, je rekao, slušaj, dobro, ne moramo vej, ja tebe neću ubeđivati ni u šta, znači, ti si svoje dete hranila, bukvalno, ono, ne može gore od toga, 10 godina, i vidiš rezultat toga šta si napravila na njemu ispred sebe. Ja pokušam da ti pomognem, iskreno, platila si mi za to, znači, meni se ne isplati da ti dajem nešto loše,
Ali ne možeš ti da ubediš ljude, znači kada su oni toliko uvereni da je to neka hemija, da ne znam šta, a hraniš ga ovamo, znači čistom hemijom, što je šećer, slatkiš i to, ja sam rekao, dobro, izbacit ćemo vej, nije nikad problem. Ja tebe da ubeđujem, sigurno neću. I tu smo neko vreme išli bez veja, naravno, jako je to teško išlo, malo je smršao, ali nije uspelo, zato što dete je možda i htelo, ali nije imalo podršku dovoljno roditelja i, znači, vrlo nezgodna situacija sa tom decom. Zato pričam, znači, morate od starta, ono, kad je dete 3, 4 godine, 5, tu je ključ da ga jednostavno ne teraju ljudi da jede više nego što treba, na ono, baba i deda uglavnom, jedi sine, jedi sine, što više. Ali eto, to je velika greška, znači ne terati dete nikako da jede na silu i što manje tih rafinisanih proizvoda. Naravno, sada možemo pričati sa nutricionističke tačke, ono, vrlo je bitno unositi dovoljno kalijuma, znači salata, omega-3 za razvoj mozga, B vitamina zbog razvoja metabolizma i svega ostalog, voće, povrće za imunitet zbog vitamina C, cinka i tako dalje. I to je nešto što treba se uči u školi, znači jer to roditelji ne znaju. Ti znači treba da učiš to u školi zbog svoje dece, da bi znao da primjeniš i na svoj deci, ali naravno i na sebi, da bi znao da daš primjer. I sa te psihološke strane, a i naravno sa praktične. Odlično. Ja imam jedan primjer, cura je jela, znači isto tako pite svašta nešto što nije baš najzdravije, i onda kad sam ja rekao da uzmi crnu čokoladu, a tu ima sojin licitin, to nije dobro. Mislim, ono, ljudi sam traže neki izgovor, to je to baš smiješno, stvarno, nevjerovatno. Pričao si da si bio ili baš nešto još reći, nisi ništa imaš na tvojmu? Pa ništa mi ne palo pamet sad. Rekao si, jednom Q&A-u sam pročitao koliko mjesečno trošiš ti na hranu. I jel ti to sad sve sam skuhaš onaj svoju hranu ili kako to funkcioniše? Da nam daš neke savjete kako da pripremamo, kako da se organiziramo? Da, sam. Pa da, sam spremam, sam živim tako da sam spremam sebi, ali meni je to ono skroz nekako deo dnevne rutine i vidim da jako često se ljudi, znači, bune oko toga, pričaju kako nemaju vremena da pripremaju, kako im je to teško, kako su oni previše zauzeti, znači kada bi neko imao obaveza kao ja i ljudi sa kojima radi kao ja, video bi šta su obaveze, ali isto tako i šta je organizacija. Tako da jednostavno niko nije dovoljno, nije previše zauzet da sebi ne može da pronađe pola sata dnevno da spremi hranu. Jednostavno, sada naravno postoje ljudi koji su jednostavno toliko lenji da bi oni samo sa telefona naručivali hranu, i ja mislim onaj dostavljač da bi mu doplatili još 5 eura da ne mora vrata da im otvori, da mu otvori, da, nego da mu donese na tanjiru onako, ispred kauča. Da ga nahrani još. I još i da ga nahrani, da, znači, samo da se ne pomeri. Eto, lenjost je, znači, lenjost je možda najveći greh kod ljudi, zato što iz lenjosti onda proizilazi depresija i proizilaze frustracije koje čine da stvarno budemo loši ljudi i da radimo stvari drugima koje će biti jednostavno loše. I možda budemo svesni toga, ali toga nećemo moći da se odupremo, jer ta lenjost ubija, bukvalno ubija. Ti ako si vredan, ako radiš, ako se trudiš za sebe, da ti postaneš neko i nešto kako bi drugima pomogao, ne možeš ti nikada da se porediš sa nekim, da zavidiš nekome, jednostavno želećeš svima dobro, zato što ti znaš da daješ sve od sebe. A oni koji zavide su upravo oni koji ne žele dovoljno da se potrude i uvijek će tražiti izgovore, on je na hemiji, on ima bolju genetiku, 100%. Kako god. Ali da, pričali smo, da, sad sam odlutao teme. Pričali smo o pripremi hrane. Znači, priprema zdrave hrane je nešto toliko jednostavno da stvarno, ono, mislim, ne može bukvalno biti jednostavnije. Manje ćeš vremena potrošiti na to nego bilo šta drugo da spremaš. Osim ako ti dostavljač ne donese i ne nahranite. Tako da, eto, meso ti treba da staviš u vodu. Znači, kilogram mesa skupiš, staviš u vodu, tu ti treba 20 sekundi i pustiš ga da se kuva, ne moraš da ga gledaš uopšte. Jaja isto da skuvaš, znači isto 10 sekundi. Ako praviš kajganu, ajde, treba ti 5 minuta. Ribu da staviš u rernu, znači 10 sekundi. Da smućkaš whey protein i cornflakes, treba ti 10 sekundi. Da napraviš salatu, da je opereš i staviš sirće, 10 sekundi. Znači, možeš da kuvaš ove žitarice,
pirinač, to je strižu i krompir, batat, šta god, tu ti treba isto, ajde, 20 minuta maksimalno, ono, ovsene i hleb, nema tu ništa, znači nema pripreme, jednostavno, i ti bukvalno sve obroke za sutrašnji dan možeš da spremiš za maksimalno 30 minuta dnevno, to možeš da staviš uveče, ujutru, kad ustaneš, da ustaneš malo ranije, ali sve je samo stvar tvoje volje, da li želiš, ako misliš da vredi da odvojiš pola sata dnevno, za svoje zdravlje pre svega, za svoje samopouzdanje, za svoju energiju, za svoju produktivnost na poslu, jer koncentracija i fokus su ti neopisivo bolji kada se hraniš zdravo, znači to svako može da, da potvrdi. Jednostavno, ako neko želi takav izgovor, ja ga sigurno neću terati da, da ono, ulaže vreme u to. Znači, kažem, možeš ti pomoći samo onome ko želi da mu se pomogne. Što ti kažeš, onaj, svi kažu da su zauzeti, ali definitivno se uvijek može napraviti, to stvarno se stvori vrijeme iz ničeg nekako, ako nešto hoćeš. Baš tako. A ako da, imaš izgovore, ko što si rekao, onda tražiš neke sitnice ko soj ili citin ili steroidi kod nekog drugog. Imam još jedan primjer, ali neću da, da idem sad već više u negativu, jer imao sam tako jedan, nije nikakav okršaj, ali nešto, onaj, isto se radi o gojaznom liku koji jednostavno došao u teretanu, a neće da vježba. I onda je on tražio izgovore, ja sam snimao i on je gazdu kontaktirao da ja snimam njega dok on radi. Ali on se nakon dva dana nikad više nije pojavio, tako da ona je... A to je bio je sam ta dva dana. Ipak sam rekao, iako sam rekao da neću reći. Morao sam, pošto me to malo ovako... krivo mi zbog njega, zato što onaj, traži izgovor u nekom drugom da, da ne vježba i... To je tako, nažalost, ne možemo ništa protiv toga. U jednom trenutku će se verovatno opametiti. Ja se nadam za njega, stvarno, duboko se nadam za njega. Ovako, idemo mi na, sad da ja vidim da malo povežem teme, ali ne mogu naći gdje je ovu. Ja, zasleđivač, pošto si pričao o ovim slatkišima, i sad imaju ti neki umjetni zasleđivači, to je neka sad malte ne aktualna tema, i generalno se puno studija vade iz konteksta za, za te zasladjivače. Znači, daš nekom jednom parcovu, ne znam, nija, 200 kila kole ili šta, ne znam, buvam sad. I onda se kaže da ti zasladjivači nisu baš zdravi za nas. Sad, kad bi mi malo to preračunavali, to bi možda bilo neki 20-30 litara kole da popijemo zero, da bi, da bi umrli ili šta ja znam kako. Sad bubam neke cifre. Jesu sad ti zasladjivači dobri, loši, šta rade, koje vrste imamo zasleđivača tih umjetnih, šta još možeš reći u vezi tih umjetnih artificial sweeteners? Pa ima puno vrsta, znači, i stvarno se baš dosta govori o tome, dosta se polemiše, dosta ima sukoba, da kažemo, između trenera o tome, kod te teme. Jedni pričaju kako je to apsolutno dozvoljeno, drugi su jako, jako protiv. I ono da kažeš, ima istine u jednom i drugom pristupu, jer i svako može da ti pronađe. Znači, ti možeš sada da uzmeš da kucaš na PubMedu, možda nađeš 1000 studija koje kažu da je jako loše i možda nađeš studije koje kažu da im neće biti ništa. Znači, jednostavno, na to se ne možeš oslanjati, jer kao prvo, kada bi Coca-Cola recimo dopustila da se kompromituje tako nekom studijom ozbiljnom, znači, to, oni to nikada ne bi dozvolili kao tako ozbiljna kompanija. Prema tome, na, na tako nešto se ne možete oslanjati, svako može da nađe neku studiju, ne mora da bude ni trener ni ništa i da izvuče neke stvari iz konteksta i da kaže e, ovo je dobro ili loše. Šta je činjenica koju ja mogu da ti kažem kao trener koji radi na sebi puno, puno godina, radio je mnogo perioda definicije i, sa, i na sebi i na mnogo ljudi, znači mogu da ti kažem da stvarno u periodu pripreme treba to da izbjegaš. Znači, kao prvo onu Coca-Cola Zero treba automatski izbjegaš i sve te zero napitke, znači nebitno da li je samo ono BCA ili sve te zero napitke, pogotovo ako su ono gazirani, jer to stvarno može da napravi, da, da te zalije onako, da te napravi da budeš nadut i da nemaš dovoljno dobre separacije. Znači, pogotovo ako, si, ako se približi, znači što se više približavaš krajnjoj formi, to više to treba da, da isečeš. Jer jednostavno, varenje je apsolutno neophodno da bi ti izneo formu kako treba. Varenje i zdrava jetra su dve neverovatno bitne stvari na koje malo ljudi obraća pažnju, a mnogo su bitne. Jer tebi ako je jetra loša, ako ti je sjebana, ako imaš visoke enzime, bit ćeš nadut uvek, nećeš nikada moći da se izražeš kako treba, jer jetra je znači, čistač organizma, jetra obrađuje sve nutrijente, a tu naravno onda postoje mnogo tih emulgatora, ti kad kucaš sada u koli zero nije samo aspartam, nego imaš još
15 onih ovo, loših, da kažemo, supstanci, materija, svaku možeš da googlaš i da gledaš kako može nezgodno da utiče i na jetru, i na varenje, i na nastanak onog leaky gut sindroma, da ti se nedovoljno svarene čestice apsorbuju telo, prave inflamacije dodatne, čine da se osjećaš umorno. Ne znam, te stvari još utiču onda, ne znam da li si znao, i na serotonin, na raspoloženje, na... Gut microbiome, da. To je taj. Da, to je isto da. Novo sad skroz, tako da se i tu ne zna baš toliko puno, ali se istražuje dosta, tu ima... Može uticati dosta na raspoloženje, na slobodne radikale, da se osjećaš onako umorno, vodeno, neraspoloženo i tako dalje. Sad, najmanje štetna od svih tih stvari bi bila stevija, mada i sa njom može da ti napravi stomačne probleme. Sad, neko može da kaže meni ne pravi. Ok, znači svi ljudi su različiti, zato ishrana različita. Neko neće naravno primetiti da mu je loša apsorpcija hrane. Kako ćete to primetiti? Zvini, imaju neke dvije stevije. Jedna je neka bolja, nešto. Ne mogu se sad sjetiti kao neka, da li je prerađena. Ne znam, iskreno. Stvarno ne znam, izvini, hajde nastavi. Za apsorpciju hrane si govorio. Znači, tako da, eto, ne preporučujem to. Ti imaš, na primjer, kako Coca-Cola rastvara kamenac i rđu. I nema razlike između obične i zero. Isto rastvaraju jedna i druga. Pa sad ti vidi koja je moć tog napitka kada dospe u tvoje telo, kada se pomeša sa tvojim, kako će tvoj enzim reagovati na to, želudačna kiselina, kako će se izboriti sa svim tim otrovima jetra. Tako da, eto, stvarno, eto, ovo ti pričam, znači ne zato što sam izvlačio neke studije ili nešto, nego jednostavno logičko razmišljenje i iskustvo u radu sa ljudima. Tako da, ja ne kažem sad, ne smeš da piješ, nemoj da piješ. Mene klijent pita, kao, jede mi se nešto slatko, ovo, ono, ja bih mu pre rekao da uzme vej sa voćem i da doda 200 kalorija, nego da pije Colu Zero. To je iskreno moj neki savjet. Ali naravno, sada popiješ jednu nedeljno, ne znam, ja neće ti ništa biti. Mislim, ono, postoje mnogo gore stvari od toga, kao što je, na primjer, alkohol, ne znam, cigarete, pa ljudi opet, ono, žive, puše ceo život, pa, ono, da kažeš, ne dobiju one fatalne posljedice, znači, ne možeš od toga dobiti rak sad, to je. Čekaj, šta je gore sad, Cola Zero ili obična Cola, šta je gore po tebi onda? Pa, mislim, ono, isto ti je, samo što ova obična ima kalorije, drugo ti nema razlike. Dobro, može. Ćemo preći sa drugu temu, Može. To je mobilnost, znači to je isto neka aktualna tema i ljudi u fitnessu generalno pokušavaju da reklamiraju uvijek, da ponovo upakuju fitness kao, ja kad čujem ono funkcionalni trening, šta je funkcionalni trening, dakle, je moj možda trening malo manje funkcionalno tvoj što ti skačeš tu ili nešto, ili šta, ima moj trening isto neku funkciju, ali dobro. Bilo je pitanje, odnosno tema koju ćemo načeti, mobilnost. Znači, šta je razlika između mobilnosti, fleksibilnosti, da li trebamo obraćati pažnju na mobilnost, dodatnu neku i u kojoj mjeri? Da, ljudi često, ljudi koji ne uspeju da izgrade svoje telo onako kako žele, pa se onda vade kako treninzi koje forsiraju bodybuilderi nisu funkcionalni, kako oni nedovoljno rade na svojoj mobilnosti, fleksibilnosti i tako dalje. I to sam se više puta dotakao te teme, znači funkcionalan trening je onaj trening koji tebi donosi rezultate koje ti želiš, ne koje neko drugi želi. Tako da, ako tebi cilj da budeš agilan, brz, skočan, kao, na primjer, play u košarci, normalno će to biti funkcionalan trening za tebe, ti nećeš morati tada da radiš nešto mnogo na hipertrofiji, prema tome sa te strane, ali ako pričamo da ovaj program gledaju ljudi koji žele da izglede svoje telo, znači da kažemo mišiće, izgledaju lepo, mobilnost kao mobilnost jeste neophodna stvar. Neophodna stvar u smislu da, šta je mobilnost? Znači, mogućnost tvog zgloba da prolazi kroz ceo range of motion, znači kroz ceo opseg pokreta, neometano. I ako sada, na primjer, tebi kukovi nisu dovoljno mobilni i ne možeš da čučneš, na primjer, do kraja, tebi automatski pokret čučnja, tvoj pokret čučnja neće aktivirati sve motorne jedinice i sva mišićna vlakna u kvadricepsima i u gluteusu i tvoj mišić neće biti dovoljno razvijen. E, u tome je fora, znači ti ako imaš lošu mobilnost kukova, kao što recimo ja imam, moraš raditi na mobilnosti kukova. Ali ako imaš dobru mobilnost kukova, nema potrebe da ti to forsiraš dodatno pola sata dnevno pre treninga, jednostavno gubiš vreme i taj trening pravi neki, ono, neko opterećenje, ti kad držiš ovo mišić u kontrakciji neko vreme, nije posle ista svežina na treningu. Ako previše snage izgubiš,
u tome. Tako da moraš analizirati čoveka, šta mu kao prvo fali od tih osnovnih pokreta, koji mišići su skraćeni, gde fali mobilnost, recimo često mobilnost fali u torakalnom delu leđa, jer ljudi sede pograbljeni i fali u člancima dole, pa i tu isto ne mogu da siđu u pun čučanj kako treba. Tako da na tome se treba raditi i to treba analizirati pre svega. A sada forsirati neku mobilnost, praviti od toga nauku kao da je to osnova svega, kao ljudima je neophodno samo da se kreću, a ne da izgledaju dobro. Pa mislim, ok, da li će neki klijent kod tebe doći i reći, e, ja hoću da se krećem dobro. Neće, doći će da ga napraviš da izgleda kako treba. I sad ti treba da mu analiziraš tu mobilnost prvo, znači prvo to da mu daš, pa tek posle dolazi ono glavno, da kažem, esencijalno što, zašto je on došao kod tebe, znači da mu pomogneš da izgradi svoje telo, muskulaturu, šta god. Što sam video baš skoro, pre neki dan u teretani treniram i gledam jednog trenera šta radi, došao mu je lik koji se žali na bolove u leđima i lik je, znači ono, mislim, ima, ne znam, 50 kg, možda na 1,70 m, znači jako mrša dečko, vrlo slabo, onako vidi se da nema mišićnu potporu koja će njemu dati ovo, tu neku stabilnost celog tela i žali se na bolove u leđima. I trener je uzeo da mu daje, davao mu je vežbe, dead bug, cat came, znači sve samo mobilnost, stabilnost i tu vidiš, znači ti kad vidiš čoveka, to jest ja kad vidim čoveka, mogu da kažem automatski njega leđa bole jer je slab. Ne bole njega leđa zato što nema mobilnost u torakalnom delu, nego je čovek slab, ima slab gluteus, ima slaba leđa, slab rameni pojas, sve mu je živo slabo, a ti njemu daješ pola sata da radi mobilnost. I ti si tu pola sata izgubio rešavajući problem koji uopšte nije problem. Znači, moraš da nađeš uzrok problema koji rešavaš da bi mogao da ga rešiš. Inače, gubiš vreme i koliko god se trudio, znači problem će ostati. On će ostati slab nakon tog treninga mobilnosti. I isto će ga boleti leđa. Tako da, eto, treba raditi, ali naravno dozirano i ono što treba da radiš. To je ono što treneri hoće uvijek svoje nešto da daju klijentima, neke da. Svoje ideje umjesto da gledaju što ti kažeš njihove želje. Njihove nema ništa loše u tome, znači treba naravno da imaš svoju priču, svoj stil ovo i treninga i svega, ali opet moraš individualno da podesiš prema osobi. Ja sam mislio da je, pošto znam na engleskom, flexibility i mobility, da je flexibility kao taj range of motion, a mobility je snaga kroz taj range of motion. Ne, fleksibilnost je range of motion, znači krajevi. Znači dokoliko možeš da... Okay. Ti sad ako imaš veći range of motion, veća ti je fleksibilnost. Okay. A mobilnost ti je, znači kako tvoj zglob prolazi kroz taj pokret. Da li je ono fluidan pokret ili ima nekih znači problema tokom samog pokreta. Da li se to može reći onda da si jači u tom range of motion ili to pogrešno sad opet interpretirano? Ne striktno jači, znaš, ali da ti je zglob dovoljno ono pokretljiv. Sama pokretljivost zgloba, mobilnost. Ok. Dok je sa druge strane stabilnost, mogućnost da ti očuvaš poziciju, da se očuva pozicija zgloba, dok se pokret dešava na nekom drugom mestu. Zato ramena treba, na primjer, da budu jako stabilna, da bi mogla da daju potporu za sve pokrete, push, pull. Pa šta bi onda bilo, na primjer, ja sam recimo, jesam dovoljno fleksibilan, hoću, na primjer, još da budem fleksibilniji kad radim rumunsku mrtvu. Pa treba raditi i stezanje. I stezanje, znači, okej, i onda će biti fleksibilniji. Stezanje je za fleksibilnost. Ja, to. Ali kako će biti mobilniji onda da vježbam taj pokret, ili tako? Pa vežbe za mobilnost ti nisu statičko istezanje. Znači mobilnost dobijaš dinamičkim istezanjem. Dinamičkim. Da kažem. Znači, da. Okej, ne, super. Ovako, ajmo preći na temu ishrana. Neko te je pitao da rangiraš keto, vegan, carnivore. Ti nisi ti odgovorio konkretno kako bi rangirao, jer si rekao da sva tri imaju neke mane, ali kad bi sad, znači, morao birat ti, kad bi ti život ovisio o ovom, koje bi najrađe radio, koje bi najmanje... Od koje tri? Imamo koje keto, tri? Carnivore i vegan. Pa kad bi morao, ne znam, stvarno... Ono, koja je najgora? Hajdemo prvo krenuti najgora. Pa možda najgora karnivor, jer tu imaš ono, bukvalno, zakiseljavaš organizam iz dana u dan, nemaš alkalne namirnice, nemaš fitonutrijente, nemaš kalijum, nemaš, znači to je baš nezgodno, nemaš vitamina C, jako, jako loš, znači karnivor je, mislim, najgora, to je baš za zdravlje ubitačno,
keto isto, naravno, to smo pričali ajde prošli put, da se ne ponavljam sad, koliko su hidrati bitni, ne samo za izgled, ajde, to je manje bitno u krajnjem slučaju, ali i za zdravlje generalno i hormona i svega i varenje. Što se tiče veganske dijete, ono, tu je, da kažemo, šta je glavni problem. Znači, mnogo ljudi ja znam koji su vegani, dobro, ne mnogo, ali sigurno desetinu, i oni tako žive normalno, ja ništa im ne pričam, ono, kao, nemoj to da radiš, znaš, ono. Ali jednostavno, znaju oni moje mišljenje o tome, to jednostavno nije optimalna ishrana, nije izbalansirana ishrana. Znači, izbacuješ stvari koje su bitne, koje mogu da ti kasnije naprave neke probleme. Osoba, recimo, koja je gojazna prilično, kako će ona izbalansirati ishranu na vegansku ishranu, recimo. Znači, unosit će premalo proteina, neće moći da unose dovoljno, jer da bi ti uneo dovoljno proteina veganskom ishranom, moraš da znaš da sklapaš kao prvo, ajde, to nije toliki problem, ti kad sklopiš, uz te proteine unećeš još gojazna koliko hidrata i kako ćeš onda da, znači imaćeš ponovo previše kalorija, ostaćeš gojazan, tako da to je problem. Plus ti proteini nisu dovoljno bioraspoloživi, znamo znači da je najveća bioraspoloživost kod veja, belanaca, pa kasnije onda mesa i jaja. Tako da nije sa te strane proteina, mislim, možeš ti uneti proteine, nisam ja nikad rekao da je nemoguće, i postoje ljudi koji su na veganskoj ishrani, imaju, da kažemo, solidne rezultate u izgledu, ali opet ljudi se tu porede, znaš, i onda misle da će i oni moći isto tako. Nema šanse, zato što ti ne znaš kakva je genetska predispozicija tog čoveka. Ne znaš, imaš ljude koji, znam, vataju se za neke bildere, on 40 godina ima, 38 godina bio ono, normalno ishranu i zadnje dve godine vegan i sad kao on je vegan. Mislim, ok, brat, u redu. Dobro. Tako da, eto, mnogo imam devojaka, recimo, sa kojima sam radio i imale su probleme, su bile, nisu čak ni bile čisti vegani, ali nisu jele meso i ribu. I imale su stvarno problema sa vitaminom B12, znači ono anemija i to priličan stepen, pa smo to rešavali postepeno, uvodili znači postepeno meso, da i to se vrlo brzo rešilo bez ikakvih lekova, kasnije čak bez suplemenata gvožđa. Tako da, ali imaš ljude kojima jednostavno smeta meso. I takođe sam imao isto klijenticu koja je, neko vreme smo se mučili, i ono, stvarno izbalansirana ishrana maksimalno, gledam šta bi tu moglo da bude, a imala je problema sa ciklusom. I tu smo jedno vreme rekao, ajde da izbacimo meso i ribu, da vidimo šta će se desiti. I zamisli, sredio se ciklus kroz. Eto, tu je bilo, znači, ali to je opet samo individualni pristup i jednostavno njenom organizmu to smeta, njenom organizmu to nije prijalo, nisu i dobri dovoljno enzimi za varenje mesa i jednostavno to je za njen slučaj bilo rešenje problema. Sa druge strane imaš žitarice koliko su bitne, znači pisao sam to mnogo puta, znači fitonutrijenti i ovo B vitamin i milion drugih stvari, koliko su dobri za holesterol, recimo, dobre beta glukani i tako dalje. Ali opet imaš ljude koji ne mogu da jedu ovsene pahuljice, imaš ljude koji ne mogu da jedu pirinač, ne mogu da jedu bulgur, ne mogu da jedu mahunarke, na mahunarke su ljudi ono, ne alergični, ali smetaju im za probavu, pa 70% ljudi ne može da jede pasulj i grašak, sočivo i tako dalje. A opet, to su stvari koje će ti regulisati holesterol, na primjer, ako ih jedeš. Ali ako ti smeta, ne možeš jesti to, naravno. I ne možeš ti svoju ishranu bazirati na nekim uverenjima, zato što ti je neko rekao da je meso štetno ili da su jaja štetna. Ne može ti opet nijedna studija reći, od jaja ćeš dobiti rak. Znači, kao što smo pričali za kolu, ne možeš ti od jedne supstance nikada dobiti rak, niti bilo koju bolest. Znači, bolest se dešava u trenutku kada tvoj organizam izgubi kontrolu nad situacijom koju mu praviš. E sada, šta će biti tačno okidač toga, ne možeš ti tačno da znaš i ne može to da bude jedna namirnica, pogotovo ne jedna namirnica, i ne može da bude ni jedna supstanca, nego konstantno bombardovanje tvog tela tim lošim stvarima i onda u jednom trenutku tvoje telo zbog nekih razloga u kombinaciji sa stresovima koji se dešavaju u životu, izgubi kontrolu i onda dolazi do progresije te neke bolesti. Tako da ne može niko reći da je sad meso uzrok raka, zato što to sam isto vidio, znači da meso zakiseljava organizam i zato uzrokuje rak. Znači ti ne možeš zakiseliti organizam tek tako, kao drugo, znači belo brašno, recimo pirinač i te stvari su mnogo kiselije od mesa, a biljne su namirnice, tako da eto, to se izvlači naravno iz konteksta i jednostavno ne shvataju ljudi, a
izbalansirana ishrana jeste ključ, ali eto vidiš, kao što sam ti naveo ove primere, izbalansirana ishrana sadrži sve, ali nije ista za svakog čoveka. I do te izbalansirane ishrane za tebe lično mora da se dođe, znači, nekim pametnim pristupom i isprobavanjem, ali za to je naravno potrebno određeno vreme. A ne da čitaš neke studije, da slušaš kako te neko ubeđuje da meso nije dobro, da je prepuno hormona, danas ti je sve, znači, ono, zatrovano i sad ne možeš ti reći, ne znam, ove su ovsene, nisu zatrovane, na kakvom su zemljištu gajane, znači koliko je zemljište bogato selenom, cinkom, kako se gaji meso, jaja, mislim, takvo je vreme, nažalost, kažem, rekao sam u onom, mislim da sam rekao u prošlom, ako imaš opciju da nabavljaš hranu od nekog proverenog izvora kvalitetnog, nabavljaj, ako ne, barem se trudiš da izvučeš maksimum u svakom slučaju. Tako da, eto, to je sa te veganske strane nešto. Ja imam sad tu još milion pitanja, ali hajmo mi da sad riješimo ostala ova pitanja. Stvarno imam, to je baš zanimljivo sad bilo slušati. Hajmo da pređemo na inzulinsku rezistenciju. Ja sam imao klijenta jednog koji imao dijabetes. Ja sam njemu rekao, ono, vraćaš par treninga, ništa ti ne mogu obećati, ali vjerovatno će ti nešto, teoretski bi trebalo da ti pomogni trening sa otporima. I on je nakon 2-3 treninga meni slao one svoje brojke i kaže, ovo je novi rekord, ne može da vjeruje. I onda nakon mjesec dana još postavio još dosta rekorda, ne samo s tim brojkama, nego i u teretani sa tegovima. Onaj, mene baš bilo drago što je čovjek i jeo više i to sve. Šta se treba pati sad kod ishrane sa tim ljudima koji imaju inzulinsku rezistenciju? Ne ide mi danas. Pa tu je, znači, ljudi često dobijaju kada odu kod lekara, kada odrade taj OGT test, dobiju preporuku da izbace sve ugljene hidrate iz ishrane, znači ono, čist keto, što je naravno opet greška i nećeš tako nikada rešiti problem, zato što pričali smo već na keto dijeti, ti pada metabolizam automatski, za 5 dana će ti biti sporiji metabolizam na keto dijeti, to ti nije cilj, nije ti u interesu kada imaš insulinsku rezistenciju, dalje gubiš elektrolite na takav način, gubiš kalijum pre svega koji ti je jako bitan jer insulin vuče kalijum u ćelije sa sobom, gde mu je i mesto. Znači, prave se neke inflamacije, lošije varenje, velika šansa da dođe do konstipacije tada ako ne unosiš ugljene hidrate i dovoljno vlakana, odnosno žitarica. Tako da kada imaš insulinsku rezistenciju, šta je to? Znači, početni stadijum dijabetesa, jednostavno tvoje ćelije nisu dovoljno osetljive na insulin i insulin koji se luči, da kažemo, nije dovoljan da bi ćelije upile glukozu, tako da se dešava da pankreas luči sve više i više insulina i zato imaš tu hiperinsulinemiju, odnosno više insulina u krvi, koji ti naravno pravi probleme kasnije, jer znači ćelije ne dobijaju energiju i onda si gladan automatski, imaš visok šećer u krvi, ali si gladan jer nema ovo energije u ćelijama i zato je jako teško rešiti insulinsku, ne toliko sa strane ishrane, nego sa psihičke strane, jer ti ljudi su jako često gladni, iako su i na dovoljnom unosu hrane. Tako da ti recimo daš mu 1500 kalorija, on će biti onako gladan malo, daš mu 2000 kalorija, on će i dalje biti gladan. Jer nije tu stvar u tome da li ti unosiš dovoljno, nego da li tvoje ćelije primaju tu hranu, ali tu je očigledno, znači, fora što ne primaju, odnosno ta insulin ne radi posao kako treba. Tako da je rešenje da popravimo insulinsku osetljivost, a ne da izbacujemo hidrate. Kako se popravlja insulinska osetljivost, znači kombinacija ishrane i treninga, naravno. Problem sa insulinom ne mora biti konkretno u celom telu, može biti u određenim particijama, znači da ti imaš slabiju osetljivost, na primjer, u nogama, rukama, leđima i tako dalje. I zato je trening sa tegovima krucijalan, da lepo pokrivamo sve mišićne partije i da u svim delovima tela popravimo, jer automatski, znači ti čim trošiš glikogen treningom sa tegovima, automatski potrebe tvoje ćelije postaju više i ćelija će onda pronaći način da upije to što joj treba. A ovako, sa druge strane, ako si ti lenj, ako si fizički neaktivan, ti unosiš hranu, ali eto, tvoje ćelije ne treba hrana i ona se neće nešto pretrano potruditi da sredi te GLUT4 transportere i tako dalje. Tako da, šta sam rekao, znači, kako se poboljša insulinska osetljivost hranom? Dakle, najbitnije je da kontrolišemo kalorijski unos u sebe, jer tu svaki unos hrane preko, da kažemo, našeg aktivnog metabolizma
će biti dosta loš, jer ne samo što ta hrana koju imamo već neće moći da se apsorbuje kako treba, već ti imaš, znači dodaješ još hrane na to i praviš još veći problem. Tako da tu je, da kažemo, cilj biti na tom nekom maintain unosu, eventualno blagi deficit, ali opet pričao sam, znači ti nikada ne možeš znati koliko si i da li tačno u deficitu, mora se ići na osjećaj i bitno je da odradimo, da odradi klijent onaj OGT test, da se vidi koliko insulin skače, pre svega na sat i na dva sata nakon onog opterećenja glukozom, jer tu onda po tome možemo da zaključimo da li jesti neke brže izvore hidrata odmah posle treninga ili neke malo sporije. Tipa ako imaš veći pik insulina na dva sata nakon opterećenja glukozom, ti znači onda imaš tu neku zakasnelu reakciju insulina i tu bi možda bilo bolje da idemo sa nekim malo sporijim izvorom ugljenih hidrata posle treninga. Ti na treningu znači inicijalno napraviš dobru podlogu, da tako kažemo, za insulin da odradi posao kako treba i onda daš posle neki sporiji izvor hidrata i to se vremenom reši i ispravlja se. Tako da, eto, pre i posle treninga jeste zaista jako korisno da jedemo ugljene hidrate, ako imamo insulinsku rezistenciju, koji izvor, koje količine, to niko ne može da kaže na pamet, zato što ljudi se razlikuju. Ja sam imao mnogo ljudi koji su mršavi i ono, znači, bukvalno neuhranjeni, a imaju insulinsku rezistenciju. I šta ćeš ti njemu sad da ukineš hidrate? Nema šanse. On je imao hidrate u svakom obroku, ali smo dozirali tip namirnice, količine, lepo da to bude sve raspoređeno u toku dana, da nemamo te jako velike skokove i to se naravno rešava vrlo lako, pogotovo ako je osoba voljna da se trudi da stvarno napreduje na treningu. Dalje, šta bi moglo se kaže od suplemenata, još ljudi se odmah hvataju za te suplemente, a ne žele da promene ništa od navika. Može biti koristan hrom, on malo poboljšava taj insulinski odgovor. Cimet je dobar, isto on, neka istraživanja su pokazala, cimet bukvalno deluje kao insulin, da bukvalno ono pomaže da glukoza uđe u ćelije. Jabukovo sirće je jako dobro, isto, tako da eto, to su neke osnovne stvačice, ali ne treba pretjerivati sa tim, bukvalno ono, ovaj pristup koji sam malo preobjasnio je za insulinsku rezistenciju, znači samo kontrola kalorijskog unosa i kontrola unosa ugljenih hidrata bi bila sasvim dovoljna. I vježba, naravno, da, sa tegom. Da, trening, da. Ne smijemo zaboraviti. Imamo mnogo ljudi koji su, recimo, imaju insulinsku, a vrlo, vrlo napredni su na treningu. Znači, to su ljudi koji su se i takmičili, čak pogotovo devojke, i razvili su insulinsku upravo iz razloga što su imali one binge eating epizode, jer tada toliko opterete svoje telo. Oni, na primjer, gladuju ono 6 dana, neka dijeta, i onda 7. dan puknu jednostavno, i to tako traje godinama, na primjer, ono, od ponedjeljka do subote si na režimu, nedelja cheat day, i tu se upropaste, tu telo toliko opterete, da i ona je ono fit cela, na primjer, ima jako nizak body fat i sve, i nikad ne bi rekao, ali eto, insulin u haosu radi jednostavno, i to je, zato je mnogo bolje imati ravnomerniji unos tokom cele nedelje, nego praviti tako drastične ovo skokove unosa, tako da svako prejedanje te na neki način vodi ka insulinskoj, jer daješ telu nešto na šta ono nije spremno u datom trenutku. To je se desilo isto s ovim klijentom, on se baš naglo udebljio puno, onda je naglo smršao puno, bio je u bolnici, onda nije mogao, jedva izvuku živu glavu. Tako da, onaj, ali sva sreća, evo, nažalost nije nastavio sa teretanom, tako da, šteta. Najgore je kada se rade naglo stvari. Jest. I to što kažeš, homeostazu držiš od ponedjeljka do petka i onda preko vikenda je, nije da je uništiš, da, nego je totalno stiluješ. da, baš tako. Katastrofa. Ajmo onda malo još o makrosima. Znači, kako rasporediti makrose prema cilju i šta si mislio kad si rekao ono da su makrosi samo jedan djelić pristupa ishrani? To si ti rekao u Q&A. Odnosno... Da, imamo sada pristupe, znači bukvalno ono, trener ti kaže jedeš 150 proteina, 300 hidrata i 100 masti i to je to, završio je svoj deo coachinga, mislim, to je malo stvarno neodgovorno, jer ok, za 10 sekundi možeš smisliti čoveku koliko makrosa treba da unosi, samo da ga vidiš, da ti kaže otprilike koji su mu ono,
brojke na benchu, koliko je napredan vežbač, kako da ga vidiš kako izgleda. Meni bi to bilo sasvim dovoljno da kažem čoveku koliko treba da jede i proteina i hidrata i masti. Tako da to zaista nije nikakav online coaching ako ti neko samo kaže tri broja, a uz to jedi šta hoćeš, jedi koliko hoćeš, jedi obroke kad hoćeš, raspoređuj kako ti želiš, namirnice koje želiš, kombinuj sve šta god želiš, sa čim god želiš. Tako da je, sa te strane jesu, znači makrosi bitni su, ali su samo delić naravno. Sad koliko posto tačno, ne mogu tačno da kažem, jer mnogo ima drugih faktora. Ali eto, neka osnova bi mogla da bude da kreneš od nekih makrosa, a onda da pratiš i sve je to ponovo ovo stvar vremena i tvog staža i znanja kako ćeš, kakve ćeš stvari isprobavati dodatno, kako ćeš raspoređivati obroke, koliko obroka, kako ćeš tempirati to oko treninga i tako dalje. Ali eto, kada je stvar u makrosima, naravno, proteini su ono osnova, da sada to svi već verovatno znaju, da je 2 grama proteina apsolutno neophodno, ako računamo i sve izvore, znači ono i biljne što smo pričali prošli put, bez 2 grama zaista imat ćeš rezultate, ali ni približno optimalne, tako da proteini su prva stvar koju moramo adresirati. Najbolje da imaš znači, proteine u 5 obroka, jednostavno ponovo pričamo ne o apsorpciji, jer tvoje telo će apsorbovati sve što mu ti daš, šta god mu dao, znači i loše i dobro i koju god količinu, to će se apsorbovati u tvoje telo, u tvoj krvotok, ali nije stvar u apsorpciji, nego u iskorišćavanju tih proteina za prave stvari, a stvari koje nas interesuju su je sinteza mišićnih vlakana. I sa te strane ne možeš ti imati, ako treba da uneseš 200 grama proteina, ne možeš ih uneti iz 2 obroka po 100. Jer ti ćeš tih 100 apsorbovati, ali neće se iskoristiti sve za sintezu mišića, već će se većina onda pretvoriti u glukozu i koristiti za neke druge stvari. Tako da to ti ne ide u prilog, ti si te proteine uneo, ali kao da nisi. Tako da sa te strane imamo najbolje 5 obroka da bi imali ovo optimalne rezultate. Što se tiče hidrata, jako su bitni, najbitnija stvar je manipulacija ugljenim hidratima, ne samo zbog energije na treningu, nego i znači, zbog insulinske osjetljivosti o kojoj smo malo pre pričali. Osnova ti je insulinska osjetljivost, što ti je bolja insulinska osjetljivost, moći ćeš da napraviš više mišića, bolje ćeš napredovati, bolje ćeš izgledati. Znači čovek je mašina na ugljene hidrate, nije mašina na masti, ni na proteine, tako da to treba da koristimo na najbolji mogući način. Kada kažem hidrati, ne mislim na pice i palačinke, već na skrob, na čiste ugljene hidrate, na žitarice, tako da i u svakom trenutku, šta god da nam je cilj, čime god da se bavimo, kojim god sportom, cilj je da imamo što više ugljenih hidrata u ishranu. Čak i ti kad si na dijeti, u svakom trenutku na dijeti, treba da gledaš da budeš na najviše moguće ugljenih hidrata, koliko ti telo dozvoljava da imaš neke rezultate. Jer svako naglo spuštanje, ono što smo pričali, će ti napraviti adaptaciju tela prebrzo i nećeš imati taj period u kome ćeš ovo gubiti salu, tj. Taj period će biti dosta kraći i onda ti taj unos postaje održavanje. To sam pričao u nekom od videa, mislim. Tako da, u svakom trenutku najviše moguće ugljenih hidrata. Što se tiče tu količine, ne može se nikako reći ono 2, 3, 4 grama, to je apsolutno individualno, pogotovo što imamo ljude sa insulinskom, sa problemima sa štitnom žlezdom, imamo ljude koji su različitog stepena u treniranosti, tu isto jako zavisi, znači što više imaš mišića na sebi i duži trenažni staž, automatski ćeš moći da jedeš više ugljenih hidrata. Ali je znači, maksimalno moguće u svakom trenutku, nikako da ti proteini prelaze i onda da moraš da smanjuješ ugljene hidrate da bi kompenzovao. Slična stvar i sa mastima. Masti znači ono jesu ono bitne za hormone što svi forsiraju, znači steroidni hormoni se svi sintetišu iz kolesterola, odnosno iz masti, tako da masti jesu neophodne u ishrani, međutim, kao što smo pričali za hidrate, da treba budemo na najviše, što se tiče masti, treba budemo na najmanje moguće masti. Koliko je neophodno da održimo tu homeostazu što se tiče hormona, tako da tu gledamo da imamo najmanje. Masti su bitne znači, za prenos ovih vitamina, za izgradnju membrana ćelijskih i tako dalje, da ne pričam sada sve, ali nije ti potrebno, ne znam, 100-200 grama masti dnevno da bi se to sve obavilo. Telo će proizvoditi holesterol
Svakako, e sad bolje da mu pomogneš malo, znaš da imaš i neki unos masti iz jaja i čega god, kako bi taj proces išao lakše, ali preterivanje sa mastima, znači već sam rekao, masti ti ne mogu napuniti glikogenske rezerve koje su ti osnova za trening i svako natrpavanje mastima preko neke tačke ti je samo trpanje kalorija u sebe koje nećeš moći da iskoristiš. Mislim, moći ćeš da iskoristiš, ti u svakom trenutku trošiš u mirovanju masti i na treningu delom, ali eto, nije optimalno da ideš preko, recimo, pa preko 1 gram masti jako retko, osim u slučaju neke insulinske rezistencije, pa se tu neko vreme prave neke kompenzacije, ali znači masti generalno idu na minimum za normalno funkcionisanje tela. Ja sam te baš htio pitat, ja volim da imam malo slobode više s mastima i znači preko gram masti ne bi bilo baš dobro, da na primjer 1,2. Pazi, imaš ljude koji stvarno, imaš ljude koji malo bolje, da kažemo, funkcionišu, ali to je opet možda znak malog poremećaja insulinske osjetljivosti, ne da imaš insulinsku rezistenciju ili nešto, ali eto, imaš naravno da je jako individualno takođe što se tiče odnosa makrosa, ne možeš ti nekom reći na pamet. Ponovo, taj početni plan je samo, nije nagađanje, ali procena kako to telo funkcioniše. Ako vidiš da će neko malo bolje reagovati na, recimo, malo manje hidrata, a više masti, to je okej. Okay. Ali opet, masti da ti idu, ono, 50% kalorija da vučeš iz masti dnevno je vrlo, vrlo neoptimalno. Ja sam sad zadnju, što sam imao dijetu svoju, bio 220, 420, 70. Znači, pa dobro, to je skroz okej. Okay. Jeste, ali čim sam digao malo masti, bilo je malo, jedno vrijeme 60, čim sam ih digao malo, jer sam imao neki problem, morao sam ih dići, i odmah sam se baš pretjerano udebljio, mislim, udebljio, dobio kilažu, hoću da kažem. I šta masti to... najlakše goje. Masti te najlakše goje, jer masti su masti i one automatski ti idu u potkožno tkivo ako prelaziš ono kalorijski unos. Tu nema nikakve konverzije niti ničega. Ti hidrate da bi preveo u masti, potreban je onaj proces de novo lipogeneze koji opet troši neke kalorije, plus masti nemaju neki termički efekat, znači to sve automatski, najlakše te goje masti. Sad ćemo ušuljati jedno pitanje sa YouTube-a. Kaže Ivan Kovačević, zašto se masti najduže vare, a imaju najmanji termički efekat? Termički efekat. Termički efekat nije povezan sa varenjem, znači termički efekat je više ono koliko toplote se oslobađa tokom korišćenja te energije već za u mitohondrijama, a ovamo varenje je drugi proces, znači varenje se obavlja ranije u crevima, u želucu. To je isto ko, na primjer, kasein koji se duže razgrađuje na kraju krajeva, ali ima... Definitivno nisu povezane stvari. Varenje ti je jedna stvara, oslobađanje toplote tokom korišćenja nutrijenata u mitohondrijama je druga stvar skroz. Okay, super. Sad postoje mehanizmi, jer to je jako složeno, zašto ovo masti imaju mali termički efekat, a proteini veliki, ali to je neka druga tema. Ok, super. Ja sam očekivao, mislim, taj odgovor, sam eto morao sam da ušuljam to pitanje kad sam već kod tijetine. Da, zanimljivo. Kod masti. To je ono šta je prije, kokoš ili jaje na kraju krajeva, ali zna se da je jaje prvo, ili tako? Jest. Kaže, koja je važnost progressive overload pri izgradnji mišićne mase? Ja sad tu imam pitanje, znači pitanje je za kilažu i volumen, ali ja bih volio malo da proširim to, jer, na primjer, ja sam recimo sa 96 kila postavio neki rekord na benchu koji sad sa 86 ne mogu baš postaviti. I onda ima, iako mi je čak bolja tehnika sad sa 86 nego što je bila prije, ne znam, kad sam bio sa 96. I sad, jel bi ja sad morao testirati, pošto je taj... kako da kažem, broj ponavljanja koje možeš uraditi i volumen je nekako dobar indikator za mišićnu masu. Jer ja sad moram uvijek testirati u sličnoj fazi, na sličnoj kilaži, ili kako da sad to poredim? To bi ja volio da čujem od tebe isto, osim ovog progressive overload koje je više općenito pitanje. Pa ne, ti ako si, sad si na definiciji koliko sam shvatio, da? Sad sam gotov. Tako da hvala Bogu. Pa ne možeš očekivati sada da imaš na definiciji snagu koju si imao pre, naravno, ne samo zbog praznije glikogena, već i zbog čvrstine hvata, zbog zglobova, svega. Tako da ne možeš porediti snagu sada sa snagom ranije, pogotovo što i stalo tebi daje neku stabilnost i čvrstinu kod tih liftova, pogotovo kod benča i potiska ramenog, kod čučnje manje više.
Tako da ne možeš porediti tako snagu. I generalno, progressive overload ljudi pogrešno tumače. Ti ako se baviš powerliftingom, recimo, ili ne znam, bilo kojim sportom gde ti je stvarno cilj kilaža, a ne izgled, tu jeste cilj da vremenom, znači, ti ono, imaš taj progres da, na primjer, za godinu dana digneš 10 kila više na čučnju ili čemu god, ali i tu nećeš ti iz treninga u trening dizati sve više, jer je to apsolutno nemoguće. Ti čim dođeš do određene tačke naprednosti, naravno nema šanse da ćeš ti na svakom sledećem treningu moći da podigneš veću kilažu, to nema teorije. Sa druge strane, isto nećeš moći na svakom treningu da povećavaš broj serija koje radiš, jer to bi onda šta trening da ti traje 3 sata. Znači, to je besmisleno. Ne možeš da povećavaš broj treninga nedeljno, jer ćeš samo otići u pretreniranost. Jednostavno, ljudi ne shvataju šta znači progressive overload. Evo ja, na primer, ranije sam radio, stvarno forsirao sam te čučnjeve, radio sam sa 200 kila low bar squat i imao sam ja tu rezultate neke solidne, ali sam bio toliko izmoren od tih čučnjeva, znači ono, kad uradim taj čučanj, ono sve kasnije na treningu za noge posle toga je ono, bukvalno, da ne kažem junk volume, ali toliko se mučim nakon toga da ostvarim muscle mind konekciju da je jednostavno gotovo nemoguće. I onda sam jednostavno rešio da promijenim neke stvari, da rešim šta mi je cilj, znači cilj mi je da imam dobre kvadove, a ne da dižem neke kilaže na čučnju. Tako da sam to skroz izbacio, sada ne radim čučanj, jednostavno radim hack čučanj, radim boks, radim na Smith mašini, jer tu jednostavno mogu toliko dobro da se povežem sa kvadricepsima i sa gluteusom da ih pokidam ono bukvalno, a ne pravim toliko opterećenje na CNS. Ja kad završim tu vežbu, ja sam spreman za narednu, ono, bez pauze bukvalno. I na to se svodi znači taj progressive overload, da ti nađeš sebi šta ti odgovara i da imaš vremenom sve bolji i bolji osjećaj, ne samo tehniku izvođenja vežbi, položaje stopala, laktova i tako dalje, već i kontrolu na svakom mogućem pokretu. Znači ti ako danas uradiš 4 puta 10 sa 100 kila na benchu i sledeći trening isto to uradiš, ali sledeći trening si imao malo bolju kontrolu, bolje kontrakcije, tu si napravio neverovatan progressive overload, a nisi povećao ni broj serija, nisi povećao ni težinu, ni ništa. Tako da na to se svodi ovo progressive overload. Znači, to znači pravi napredak na treningu. Iskreno, ja imao sam razne povrede i sada sam sam kriv za njih, ali delimično su me naučile da proširim malo svoje vidike i da generalno shvatim da stvarno težine nije cilj ganjati težina ako hoćeš da izgledaš dobro. Naravno, ne možeš da radiš sa smešnim težinama, jer sa smešnim težinama ne možeš ni da osjetiš mišić kako treba. Znači, težina mora biti adekvatna, ali to ne znači, ja kad vidim da rade ono, 1/4 čučanj sa 200 kila, znači neko ubijanje, ono, nepravilno, totalno, znači misli se, druže, ti time ne samo pumpaš samo ego, ali ajde na stranu što ne pumpaš noge, nego samo ego, nego praviš sebi toliki stres na CNS i toliko sebi ono sputavaš dalji napredak, da je to neverovatno. Znači, nikad sa manje kila nisam radio čučanj. Znači, mislim da mi je čučanj opao sigurno za 60 kila u zadnjih godinu dana, a noge mi nikad nisu bile bolje. Tako da u tom aspektu, ako hoćeš da radiš čučanj, ideš na powerlifting treninge, i tu se drugačije radi. Tu je niža frekvencija, manji volumen, ali se radi jači intenzitet kako bi snagu digao na viši nivo. Ti ako hoćeš da izgledaš dobro, mora da ide veća frekvencija, mora da ide veći volumen i nemaš tu toliko prostora da se gaziš na nekim trojkama, na čučnju, dvojkama, još gore kečevima, znači nema ništa od toga. Moraš da razjasniš šta ti je cilj, znači da li izgled ili snaga, i u tom pravcu cepaš. Super. Hajdem preći sad na kardio. Znači, kaže, kako kardio utječe uopšte na dizanje tegova, i moje pitanje je da li, ako je neko dizač u teretani, znači radi neki trening s otporima i hoda recimo 8 do 12.000 koraka na dan prosjeku, da li on će dobiti neke zdravstvene benefite kad on radi neki dodatni kardio, recimo trči, ne znam, ja pola sata, tri put sedmično, ili je to uopšte totalno zdrav čovjek? Vrlo teško, zato što ako ti imaš recimo 4 težinska treninga nedeljno i prelaziš svakog dana, koliko si rekao, koraka, nemaš ti tu mesta za trčanje, brate. Jer znači, trčanje jeste dobro za gustinu mitohondrija, za zdravlje srčanog mišića i tako dalje, ali ako hoćeš da trčiš, moraš to da uklopiš sa tegovima kako treba. I opet smo pričali o onome da
da telo ima ograničen prostor za stres koji možeš da mu zadaš, a od koga može da se oporavi kasnije. Jer džabe ti da treniraš 10 puta nedeljno, ako se od toga ne oporavljaš, znači tvoje performanse će u svakom od tih aspekata padati samo, neće rasti. Tako da ako hoćeš da radiš kardio, mora da se niveliše, znači frekvencija i volumen treninga sa tegovima. Šta ja mislim da je najbolje, ako imaš dovoljan broj koraka onako u toku dana, barem nekih pola sata dnevno da si ono, u pokretu i da radiš 4-5 treninga nedeljno sa tegovima, tebi kardio apsolutno nije potreban, pogotovo ne ono hodanje na traci od po sat vremena dosadno, gde znači bukvalno gubiš vreme, ništa ne radiš, samo trošiš tih nekih koliko 100-200 kalorija dodatno, to možeš da smanjiš kalorije za toliko, nećeš osetiti, a opet manje ćeš, jer i to hodanje na traci, pogotovo sa nagibom, oštećuje, znači, ne oštećuje, ali pravi pritisak na kolena i ako to radiš svaki dan, ono, godinama, imaćeš kasnije probleme, znači o svemu se mora voditi računa. Šta ja volim, recimo, da dam klijentima 3-4 treninga ovako težinska i možda eventualno jedan hit trening, onako čisto da, osim ako nije ono u pitanju napredna vežbač, pa čista hipertrofija i da se tu sad spremamo malo ozbiljnije, ali eto, onako, čisti rekreativci, možda 3 treninga do 4 težinska, jedan hit trening i malo se tu doda sa koracima, ono, koje bi inače pravio, ne nešto dodatno, znači ta neka šetna lagana, ne neko trčanje ili brzo hodanje, nego ono skroz opuštena varijanta, sasvim dovoljno. Ako gledamo sa aspekta izgleda, ti opet ako se spremaš za maraton, naravno, skroz se obrće situacija, ti moraš da trčiš 5 puta nedeljno i jedan trening sa tegovima ćeš imati. Možda čak ni taj jedan, ako se približava vreme trke, tako da opet sve individualno, sve u toj specifičnosti samog treninga. I šta je tebi cilj u datom trenutku? Hoćemo moći još jedno sa YouTube-a kratko. Ajde. Kaže QuertYZ i QuertYZ, jako mi je žao što su ti roditelji dali ovako čudno ime. Sigurno ste zezali puno u školi, a ovdje te nećemo zezati, a smijemo se izviniti. Kaže, ima li negativnih posljedica ako svaki dan jedemo istu hranu, na primjer doručak, jaje, zobanje, ručak, riža i riba, večerak i kikiriki i kruh? Pa sad zavisi opet. Ti imaš... Ako imaš potpuno izbalansiranu ishranu, mada jako je teško, znači ti na dnevnom nivou da uneseš apsolutno sve što je potrebno. Kažem opet, moj pristup je da dajem klijentima ishranu koju ću da pratim nedelju dana, da bih mogao da tačno znam šta njima odgovara, šta im ne odgovara, i onda na nedeljnom nivou promenim neke stvari, znači sledeće nedelje ubacim neku namirnicu koja ima malo više nekog drugog minerala, nekog dodatnog vitamina i tako dalje, znači tu pravim neke kombinacije. Jednu istu ishranu da imaš tipa godinu dana iste namirnice, verovatno bi završio sa deficijencijom nekog minerala ili vitamina, osim ako to ne pokrivaš sada suplementima i ne znam ja kako savršeno, ali eto, moj predlog je da pratiš ishranu, brate, nedelju dana jednu, znači ništa ti neće faliti da jedeš nedelju dana isto, jer ćeš tu znati automatski i šta ti prija i šta ti smeta i koje količine će ti na kraju krajeva biti potrebne za optimalne rezultate, za najbolje moguće rezultate. I onda sledeće nedelje ubaciš nešto što ti se jede, nešto drugo, nešto zameniš, promeniš, povećaš, smanjiš i na taj način se dolazi do one izbalansirane ishrane. Opet, nije dobro jesti isto dugi vremenski period, ali opet nije dobro ni menjati svaki dan, jer ti ako menjaš svaki dan i onda ti se desi neki problem i sada kako ćeš naći, šta ti smeta, šta ti pravi nadutost, šta ti pravi probleme, šta ti smeta za varenje, šta ti nije dobra opcija za pretrening, recimo, ne možeš ti to znati iz jednog ovog dana, jer ne utiče ti na sadašnji trening samo to što si jeo u obroku pre, nego ti utiče i na ono prethodnog dana i još neki obroci pre, tako da ako hoćeš maksimalno da pratiš svoje rezultate, eto, rekao sam šta je moj predlog. Super. Izvini, ja sam preskočio jedno pitanje, pa ću samo postaviti njega na brzinu sat. Čačkanje telefona, upitnik. Šta to znači? To znači, mislim, ja sam primijetio da kad nisam dobar, stvarno besmisleno čačkam telefon. Doslovno, hoću nešto da čačkam bez veze, da klikćem ili da nešto pustim sebe gdje mozak ide na pašu. Ali to sam stvarno primijetio jer analiziram sam sebe u zadnje vrijeme baš žestoko. Kad nisam dobar, to radim. I onda... A da, to je, bilo je pitanje kako smanjiti korištenje telefona. Jes, to je bilo pitanje. Čačkanje telefona. Pričaj. Pa ljudi generalno žele da smanje korištenje telefona,
ali možda to i nije rješenje, ne treba sad ti da smanjiš, ne treba da smanjiš striktno, nego treba da promeniš pristup. Tako da, eto, internet je generalno nešto što stvarno može mnogo, mnogo dobro da nam služi. I pre 50 godina ljudi nisu ni sanjali da će nekada biti dostupno ovoliko informacija besplatno i na dva klika, samo što to ljudi danas ne znaju da koriste na pravi način i vrlo je lako da skrenu sa pravog puta i da odu u stramputicu koja se zove gledanje debilnih svađa, prozivki na YouTube-u, porno filmova, znači i ostalih, znači glupiranja po internetu. Znači, ok je da ti pogledaš neki smešan klip, nešto da se malo opustiš, nasmeješ, ne možeš uvek da nešto učiš, da, znaš, da opterećuješ mozak, ali ako to pređe na ceo dan, znači ti razmisli koliko si onda tu vremena svog izgubio na nešto što ti ničemu ne doprinosi. Znači, postoji određena granica do koje treba da se opuštaš i treba da imaš od čega da se opuštaš, jer a ti treba da se opuštaš ako radiš nešto, ako ne radiš ništa, od čega se opuštaš i od čega odmaraš. Tako da, eto šta je moj predlog, da ljudi izlistaju svoje, znači ono što prate i na Instagramu i na YouTubeu gde god, te stranice i ljude generalno, i neka vide kakav sadržaj oni dobijaju na tim feedovima. Recimo, na YouTubeu pratiš nekih 30 kanala, ja pratim i manje čak, i tačno znam, svakog dana odgledam tih par klipova koji neko izbaci, ništa van toga ne pratim. Znači, kad mi ono izađe na home predlog neka svađa iz zadruge, nešto ovog reality, da odmah idem na ono, I'm not interested, znači, takve stare ne želim da mi se pojavljuju na feedu uopšte, i automatski ti YouTube onda vremenom podešava sadržaj, jer tako su organizovani i Instagram i YouTube, da ti izlazi ono što pretpostavljaju da će te zanimati. I to je jedna jako dobra stvar. I ti onda Instagram i YouTube možeš da pretvoriš bukvalno u enciklopediju i svoj lični ono edukativni sadržaj koji će te formirati kao ličnost i koji će kasnije uticati na to da se ti menjaš u pozitivnom smeru. A tebi ako je feed prepun onih pesama o, ne znam, kokainu, o kurvama i šta sam sve već pričao, ne znam, i tih svađa iz reality programa, kako psuju majku jedan drugome, znači kako se porede, kako se vređaju međusobno, onda je to naravno jako pogrešno i to će ti naravno se obiti o glavu kasnije, jer ti kada posle legneš da spavaš sa tako negativnim stvarima koje si uneo u sebe, koje si konzumirao, naravno ćeš ti kasnije biti lošija osoba, jer to ne može da te zaobiđe, uticat će na tebe jako. Tako da to je neki savjet, ne treba da smanjiš, naravno glupo je da buljiš u ekran 10 sati dnevno, treba da radiš i druge stvari, treba da se socijalizuješ, šta već, znači da radiš stvari van uređaja, ali nije nužno smanjiti, nego promeniti, dakle, pristup. I promijeniti sebe na kraju krajeva, jer ja sam rekao, ja kad se osjećam loše, ja to radim bez veze, neke stvari, glupiram, gluposti, neke čačkam. To je treba da osvestiš, da. Sad sam srebao prijatelja, kaže, dobio u Njemačku i došao i dobio je 30 kila. I onaj, kaže on, zato što sam bacio cigare. A zašto? Zato što si, mislim, kod da neki ima efekat kad baciš cigaru da više kalorije u sebe uvlačiš. Zapravo možda neka rupa bila koju su cigare punila i sad tu rupu treba nešto drugo ispuniti, na primjer hrana. Hrana, naravno. Ili nešto drugo. To je to, ja mislim da smo sad malo prekoračili. Ja bih sam rekao da... Dobro, koliko može? Smo? Sat i nešto, bit će to ok. Dobro, može. Super. Možete slušati na statraci dok budete sat vremena taman. Sve smo riješili, to je najbitnije. Ja se te puno zahvaljujem što si bio ponovo tu i rekao sam, danas još uvijek, moja knjiga je još uvijek na popustu, znam da ti ne voliš popuste, onaj Dušane, ali moja knjiga danas 5 eura još e-book, tako da ako hoćete podržavati ovaj kanal, ja mislim svakako ću praviti truce da pravim što kvalitetniji sadržaj, ali možete možda malo ubrzati taj proces, to, da, ako me hoćete podržavati, onaj, tako da danas još 5 eura, pa će onda biti malo skuplje, 7,5 sam stavio, mislim da se isplati stvarno, tu sam stavio puno svog znanja. Eto, to je ta reklama za mene, Dušano, ćeš ti nešto reći za kraj? Pa ništa, to slažem se, pozivam ljude da kupe tvoju knjigu, jer sam lično pogledao, ima jako dobrih i korisnih savjeta, stvarno. Ništa, mislim da smo stvarno ono pokrili danas. Naravno, svaka od ovih tema bi mogla da se priča sat vremena samo o njoj, jer su sve teme dobre i bitne i zanimljive, ali ne može sada neko na osnovu samo ovoga da stekne kompletnu sliku, ali eto, barem malo da zakulica maštu, da
da navede ljude da krenu u pravom smeru što se tiče bilo kojih od ovih, bilo koje od ovih tema. Tako da, upravo, to je to. Ti si bio u drugoj epizodi, pa u četvrtoj, sad ćeš biti u osmoj, pa onda u šestnestoj, 32. Tako da se nauka Fit Planet od tebe udaljava, eksponencijalno udaljava. Tako da ćemo kako možemo stanje od tebe dok možemo. Vama svima hvala što ste gledali, budite dobri jedni prema drugima. Thank you.